Kajo, da li misliš da je u današnje vreme skup zaloga i praviti promociju, izdati album sa 10 pesama? Apsolutno da, mislim da jeste i svaka čast Sandri na hrabrosti i na tolikim ulaganjima i zaista to poštujem i zaista sve izgleda fenomenalno, ono što sam do sada videla te neke isečke iz novih pesama i jedva čekam da čujem sada i da vidim sve lepo. Kako se vratite na vašu prijateljicu? Mi se znamo jako dugo, čak od kad je ona od njenih prvih koraka estradnih, da kažem. I uvek mi je nekako bila bliska i simpatična i nekako se naše, da kažem, prijateljstvo intenziviralo kad sam se ja preselila u Vest, pa smo se tu dosta češće viđale i uvek se, lepo se ispričamo i uvek smo bile nekako razmenjivale raznorazne i savete i svašta nešto vezano i za ishranu i za muziku. Tako da ja sam se sad odselila iz Vesta, ali naravno tu sam uvek za nju. Čekaj, rekla si mi nedavno da si u procesu selitve, jesi se konačno preselila? Jesam. Konačno sam se preselila, ali iz kutije izašla nisam. Pošto mi se pravi taj jedan garderober gde ću sve svoje stvari složiti i onda mi još uvek rovarim po kutijama, tako da što se tiče stylinga i svega se vrlo dovijam, onako. A jel, rekla si da je skupo izdati album, da li ti planiraš uskoro neku novu pesmu? Da, ja sam u fazi isto skupljanja pesama, još uvek ih testiram, imam neke demo snimke pa ih testiram onako u svom, da kažem, okruženju, da vidim šta ljudi misle. Tako da bit će i od mene svašta nešto novo. Ono što je sasvim izvesno je saradnja sa Putom u vidu kavera za njegov YouTube kanal koji se zove Lucky Sound Underground. I eto, na moju radost, on se aktivirao što se tiče muzike i ima tu sjajnu ekipu sa kojom radi. Puno javnih ličnosti, puno velikih muzičkih imena je deo tog projekta, tako da, eto, vidjet ćete i čućete svašta novo. Znaš što mene zanima, kako je Dragana Mirković reagovala na tvoju pesmu, cover tvoja pesma, odnosno njene pesme, pardon? Ne znam, zaista nisam sa njom ni čula, prosto. Ne. Mislim da je Baša sa čula s njom, mislim da je njemu rekla da se dopada, ali ja se lično nisam čula s njom. A kako komentarišiš to što se ona nazvala Baša, što nije Mirković? Pa ljudi se razvode, prosto ne, u današnje vreme to nije ništa ni strašno, ni čudno, pogotovo u meni. Niko nikog neće da trpi više, tako da, dokle god se ljudi vole, obožavaju i poštuju, to ima smisla, kad to prestane, više nema smisla i to je to. A čekaj, čeno odlazi kad je zaboravljena lutka? Zaboravljena lutka? Pa znaš šta, ovo je loše, duplo loše, i zaboravljena i lutka. Tako da svakako ako je zaboravljena lutka, mislim da je već u tom trenutku uveliko otišla. Tako da. Da li je nakon odnosno leto sama ili si zaljubljena? Zaljubljena sam, da, i verena, i što se toga tiče, sve mi je onako u najboljem redu. A po prvi put u javnosti si upravo viđena sa svojim partnerom, pa kakav je osjećaj do konačno? Pa znaš šta, nije nešto što je meni jako blisko i previše interesantno, ali eto da probijemo taj led i da jednostavno to više ne bude ništa ni mistično, ni tajanstveno, prosto tako sam odluku donao ovoga puta. A kako je počela vaša priča, koliko ste zajedno? 16 godina ima tome. Mi smo već 16 godina zajedno, samo sam još bila. Šalim. Znamo se zaista dugo i sudbina nas je, ali čisto ne, mislim da je ovo čisto neka igra sudbine, da smo se ponovo spojili. Zaverila si se da li planiraš venčanje brzo ili ćeš sačekati? Da, planiramo venčanje, čekamo papire i te konačne, da kažem, izvode iz matične knjige i razvode. Te neke koji nisu bili, koji treba da se legalizuju u Srbiji, pošto se razveli u inostranstvu i on i ja. Pa ćemo onda naravno upriličiti nešto lepo, intimno i u crnom. A šta kaže Nikolina za odabir partnera? Nikolina ga obožava stvarno, oni se čuju više nego Nikolina i ja. Obožavaju se stvarno i
meni je njegov sin isto, ja njega jako volim i on mene, tako da nekako imamo predivan jedan porodični odnos onako sa svih strana. Prosto ne postoji neka, da kažem, i najmanja neka sitnica koja nije u redu. Počeli su zajednički život, je tako? Da, počeli su život. Evo, kad je u pitanju ljubavni život tvoje ćerke, da li je daješ savjet? Da, apsolutno da, stalno. Ovaj, nas dve smo non stop u kontaktu i evo danas sam baš dobila, juče je bio dan majki, ovaj, i danas sam dobila buket cveća od nje. To su ona i on u doslovu organizovali buket cveća. Ovaj, to me baš danas eto raznežilo i oduševilo. Kada možemo da vidimo nju i tebe na nekom okrem događaju? Voli da se, da kažem, da se malo eksponira kada daš? Biće kad ona dođe, svakako ona nema problem da se islika i ispozira sa mnom. Išla i na neka snimanja sa mnom i davala neke izjavice. Ja sam zaista ponosna na nju u svakom smislu i obožavam kad ona daje izjave za javnost, zato što je jako elokventna, jako lepa priča, obzirom da ne živi na našem govornom području već dugi niz godina. Jako je onako lep fond reči, jako se lepo izražava i jako je pametna. Možeš da nas podsjetiš šta je ona studirala, ono sa čime se znači bavi? Završava sada ekonomiju. Na Floridi studira. Tako da, ovaj, pritom govori dva strana jezika, francuski i engleski kao maternji, srpski naravno. Ima državljanstvo belgijsko, igra odbojku, tako da, eto, multitasking. Hvala ti, da. Hvala.